Reč ima narodna poslanica Biljana Pantić, ovlašćen predstavnik poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Poštovani predsedavajući. Ja se izvinjavam, samo još jedan put zatražite reč. Sad u redu. Hvala vam. Poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, ja ću se nadovezati na ono što je govorila moja uvažena koleginica Olgica Batić. Samo bih htjela pre svega da istaknem, nekim kolegama, govornicima, smetala je rečenica koja je spomenuta u više navrata ovde danas u raspravi, interes građana. Ovde smo mi svi izabrani zbog interesa građana i zaista ne znam zašto je postojao taj problem da jedan od naših kolega ustane i kaže da interes građana je reč koja je spomenuta, u stvari dve reči koje su spomenute nekoliko puta i da ništa se ne menja ovim predlogom zakona i da spominje zakon o javnim beležnicima. Već je napomenuto, znači na dnevnom redu je zakon o overavanju potpisa, prepisa i rukopisa. Spočitavate skupštinskoj većini da je zakon menjan nekoliko puta. Ja ću morati da spomenem da je tačno pre 5 godina sprovedena politička čistka u sudovima Srbije. Ajde da spominjemo onda sve iz prošlosti. Ajde da spominemo onda 1. januar 2010. kada ste izvršili, ja ne znam, ne mogu da upotrebim reč, možda je na spisku ovih reči, kada neizabrane sudije nisu imale ni jedan kriterijum zašto nisu izabrane. Pričate o odgovornosti, neke kolege su spominjale odgovornost za ovo što se danas radi, zato što se misli na interes građana. Ajde da govorimo o interesu građana kada 700 sudija i 150 tužilaca nije prošlo vaš čuveni reizbor, kolege, bez ikakvih kriterijuma. Govori se o tome koliko košta današnje zasedanje, koliko košta to što sudije su vraćene na rad posle vaše neuspele reforme pa su tužile Republiku Srbiju. Koliko to košta Republiku Srbiju? To što je skupštinskoj većini interes građana preči od svega ostalog i nije nam teško da menjamo zakon ako treba i 10 puta, ako uvidimo da nema uslova da se nešto sprovede. Znači, ukoliko postoje teritorije na kojima ne postoje javni beležnici, koji će moći da vrše overe, prepisa, rukopisa i potpisa, onda je najbolje za građane Srbije da se ovaj rok produži, da bi mogli da rade ove overe i dalje opštinske uprave i osnovni sudovi i dalje. Kada ne bi promenili ovu odredbu zakona člana 29, javni beležnici bi od 1. marta 2015. isključivo bili nadležni za ovu delatnost. Ovde se ne govori o oduzimanju nadležnosti javnim beležnicima, već o zaštiti interesa građana i treba da podržimo svi ove izmene. Sigurno je da kada ovaj posao, overavanje potpisa, rukopisa i prepisa pređe u isključivu nadležnost javnih beležnika, da će doći do rasterećenja sudova i da će se sudovi baviti samo suđenjem. Ali trenutno nemamo uslove za tako nešto. Kada bi ostalo predviđeno zakonsko rešenje, došlo bi do određenih problema, pokazalo bi se na mestima, na teritorijima gde nemamo javne beležnike, građani bi morali da putuju, da vrše overe u drugim mestima. Jasno je da je ovo rešenje samo zbog interesa građana i zbog dinamike konstituisanja javnobeležničke službe u punom obimu. Ne treba građani da trpe zbog nedovoljnog broja javnih beležnika. Moći će, da kažemo građanima šta će moći, moći će u mesnim zajednicama, moći će u sudovima i dalje da izvrše overu fotokopije diplome, punomoći i drugih dokumenata. Zato treba da produžimo ovaj rok. Molim vas, kolega, da ne dobacujete da predsedavajući primenjuje poslovnik i da se javnobeležnička služba konstituiše u punom obimu kako bi mogla da preuzme svu nadležnost. Do tada, produžetkom ovog roka, građani će i dalje moći u sudovima i u opštinskim upravama da izvrše overu potpisa, rukopisa i prepisa. Srpska napredna stranka će podržati ove izmene i samo bih htela zbog javnosti, pošto nekoliko puta je naglašeno zašto nije ministar Selaković danas ovde, ajde je da naučimo jednom poslovnik. U članu 150, čini mi se, poslovnika piše ko može biti ovlašćen da podnese predlog zakona. To su poslanici i to je vlada i 30.000 birača. Molim vas da ne oduzimate osnovnu funkciju koja je zakonodavna Narodnoj skupštini i narodnim poslanicima da predlože zakonsko rešenje. Hvala vam.